Pozdrav moji dragi lenci svetlosti. Želim pre svega da vam čestitam svima novu godinu, praznike, šta god da pratite, nije bitno. Želim da vam poželim sve sve najlepše i kao što sam napisala na fejsu, da želim zaista da vam se sve želje ostvare i da u novoj 2014. imate duplo više kontrasta koji vas guraju ka napred, koji vas motivišu, koji vam daju snagu za život, da ustanete ujutru i da želite da budete bolji ljudi i da ono se ostvarite koliko god možete više. To je ono što vam najviše želim. Takođe vam želim da u svom srcu gajite oproštaj prema sebi, jer mislim da je to jedna od najbitnijih stvari. Kad sebi možeš da oprostiš, onda možeš da oprostiš i drugome i sve ti je lepo i flafasto i sve je divno i onako sve počinje da se opušta u tvom životu i da se razvije onako u pravom smislu, da se sve kockice slažu na savršeno mesto. Tako da, eto, to je ono što vam ja želim. Ja, što se mene tiče, mogu da vam kažem da ovako sve kad pogledam, baš sam gledala nešto ovaj moj video od prošle godine, ove novogodišnje rezolucije, šta ja znam. Ja i Ivan nismo još ni stigli, znači, da napišemo. A to pišemo, znači, svake godine. Mislim da je to jako, jako bitno. Kad sam sad pogledala taj video i vidim tako sve šta sam želela i šta ja sam, prosto sam onako, jednostavno, moj život se je skroz preformulisao na u drugi pravac. Skroz, znači, sve, ali mislim, sve naravno pozitivno, ali toliko je pozitivno da uopšte nisam mogla ni da pomislim da će biti tako pozitivno. I zaista sam presrećna, apsolutno, znači, nemam reči koliko sam zahvalna univerzumu i svemu, da ono, sad, i kad pogledam, znači, ceo moj kanal, ne znam, prve godine, kada sam krenula da radim vide, još uvijek sam bila, znači, bukvalno sam radila vide i pričala o onome, u šta naravno verujem i dan danas, ali prosto sam tada i sama kroz to sve prolazila i to sam jednostavno, kako da kažem, tu školu sam odrađivala dok sam radila te vide, sama sa sobom na sebi, jel? A ova druga godina na YouTube-u mi je bila onako skroz nekako, manifestovala sam nešto, ali prosto je to bio kao neki prelomni period, znači nekako još više da se opustim u životu, još više da to nekako Abrahamovo učenje primenim kroz još onako dublje u sebi. Sada se osjećam kao, ne znam, imam utisak da će svi moji sledeći videi biti ono neka žestoka zezancija i neki ono, znači, ako totalno jedan opušteni pristup. Želim da vam kažem da sam još uvijek, pošto vidim da je neko napisao na YouTube-u, ne mogu sad setim imena, uglavnom kako vam nedostaju moji stari, dobri, kvalitetni vide. Hoću da kažem nešto povodom toga, a to je da definitivno, kada nisam pravila ovako neke malo opuštene vide, onda je bila priča, ljudi tako komentarišu, a ti samo pričaš to, Abrahamovo učenje, gde su dokazi. Ja sad kad su dokazi tu i kada sam konačno manifestovala potpuno savršen život kakav sam od uvek žela, sad ni to ne valja. Hoću da kažem da ja zaista želim kroz te moje videe da prosto prenesem tu vibraciju, da nekako ja jesam dokaz da ovo sve funkcioniše. I to je ono u stvari što hoću da vam poželim, što najviše hoću da vam poželim za novu godinu, to je da se konačno latite tih knjiga i afirmacija i da zaista promenite svoj život, jer vi to možete. Znači, ako ja mogu, možete i vi. Znači, to nema pitanja, to nema pogovora. Ja sam dokaz, ja sebe i svoj život skroz smatram kao jedan savršeni, onako školski dokaz da možemo sve ono što poželimo. Ja se tako sada osjećam. Znači, osjećam se magično kao ove sjelice iza mene. Znači, totalno treperim i prosto već danima ne mogu da dođem sebi koliko se pozitivnih stvari dešava u mom životu, ne mogu da se saberem, da ono pohvatam konce, da prihvatim to sve, znači i to je zadatak, prihvatiti da ti u životu lepo. Znači, nije zezancija uopšte. Tako da hoću da vam kažem da sam ja još uvijek tu za vas kao vaša podrška i sve ono, svi moji duhovni videi koje sam pravila ranije, mislim, naravno, nameravam i dalje da ih pravim, ali mnogo ređe sada.
I dalje, naravno, stojim iza svega toga i tu sam kao vaša podrška i tu sam kao vaš blistavi dokaz da je ovo o čemu sam pričala i da je to sve jednostavno gola istina, najveća tajna na svetu i da svako to može. Eto, to je ono što želim da vam kažem. Želim da vam dam svu svoju podršku i da znate da prosto sam, ako se možda čak i ne znamo, ne poznajemo ili šta ja znam, da sam ja uvek tu i da sam ja isto tako osjećala i bol i patnju i dno i sve živo, sve ono što sam vam i rekla na kraju krajeva u mojim videima do sada. Tako da znate da je sve okej i da je to samo trenutno i da se sve to da promeniti, samo se fokusirajte na pozitivno, pričajte onome što želite, mislite onome što želite, nemojte brinuti, nemojte se uslovljavati šta će ko misliti, kako treba, vi ste ti koji postavljate pravila u svom životu, znači samo vi i niko drugi. I jednom kada se oslobodite tog pritiska od okoline, šta kako treba i šta ja znam, znači bukvalno će vam život procvetati. Sjetite se samo onog mog videa, moja najbitnija odluka u životu. Verite mi, taj video je baš onako i meni lično mnogo znači, zato što je kada sam to odlučila u životu, sve mi je krenulo ovako, znači ono fantastično. Evo Kala vas isto pozdravlja. Tako da to je ono što vam želim za ovu 2014. Ja isto uživam, evo kažem vam, znači svaki dan je predivan, nema, prosto da sad uzmem i da tražim neke stvari u vezi kojih da brinem, tih stvari nema. Da li možete da verujete da takav život postoji? Da ono kao tražiš sad nešto da brineš, znači bukvalno nemam za čega da brinem. Nemam za čega da brinem. Ja sam mislila da je to nemoguće za mene, da to ono kao, nemam pojma, ono, mi trebaš tri života da dođem dotle. Fantazija. Ljubim vas puno i želim vam svu ljubav ovog sveta, svo strpljenje ovog sveta za sebe, volite sebe, to je najbitnija stvar. I vidimo se uskoro. Sretno vam 2014. Ćao!